5 malih pingvina su u krevetu, jedan reče prevrni se, al prevrnuli se svi i jedan ispade. 4 mala pingvina su u krevetu, jedan reče prevrni se, al prevrnuli se svi i jedan ispade. 3 mala pingvina su u krevetu, jedan reče prevrni se, al prevrnuli se svi i jedan ispade. 2 mala pingvina su u krevetu, jedan reče prevrni se, al prevrnuli se svi i jedan ispade. 1 mali pingvin